Dobar dan! Pozdrav za sve ljubitelje orhideje, ovog, kako ja volim da kažem, rajskog cveća. Današnja tema će biti koren ove biljke, odnosno kako i šta treba raditi sa vazdušnim korenom. Sigurno ste se svi pitali čemu služi vazdušno korenje, a koje je to korenje, da bi me razumjeli. Evo, možete pogledati kod ove biljke. Znači, imamo, evo ga, to je znači vazdušni koren. Ne znam da li se vidi, verovatno se lepo vidi. I imamo ovaj drugi vazdušni koren ovdje kod ove biljke. Ono što je interesantno, pre nego da krenemo sa temom vazdušnog korena, ja ću prvo reći kratko šta sve i čemu služi koren kod orhideje. Koren kao element biljke kod orhideje. Što se tiče korena, koren je jedan od najbitnijih elemenata biljke. Ako bude koren oboleo, oboleće nam i cela biljka. Znači, zdravlje korena znači nam i zdrava biljka. Može da istruli list, može da istruli cvet kod orhideje, ali ako počne da truli koren i istruli koren, onda će i cela biljka uginuti. Da bi sačuvali zdravlje korena, mi preduzimamo neke postupke i mere da bi taj koren ostao duže zdrav. Ono što je bitno kod korena orhideje i šta je najveći neprijatelj korena orhideje, to su gljivice. Gljivice, one se razmnožavaju i napadaju koren orhideje samo kada imaju uslove za svoj rast, a to je pretjerana vlažnost. Kako da rešimo da koren orhideje ne bude previše vlažan i da, odnosno, obezbedimo da se pravilno provetrava i suši, to je tako što ćete izbušiti ove rupice po saksi na više mesta i odozdo da ima puno rupice, i onda kako cirkuliše vazduh, tako će se i sam koren sušiti i bit će zdraviji. Ako slučajno počne da zalivamo češće i previše dugo da držimo orhideju u vodi, koren će početi da truli, razvijaće se gljivice i nama će biljka uginuti. Ono što je bitno da sačuvamo koren, još jedno znači napominjem, postoje neki organski elementi, neke smese koje pripremamo da bi sačuvali koren ove biljke. Koji su to, ti elementi, odnosno organski, i kako pripremiti smesu ili ti tečnost za čuvanje korena, imate na mom kanalu, pa pogledajte kako da se pripremi sa belim lukom, sa cimetom. Ono što je najbitnije, beli luk i cimet su dobri jer neutrališu gljivice i sprečavaju njihov razvoj. Da se vratimo na vazdušno korenje. Vazdušno korenje kod orhideje, to je ovo kao što vidite, jeste bitno za orhideju, ali nije od presudnog važnosti i značaja za samu biljku. Jednostavno, ovaj koren kod orhideje je kao neka vrsta rezervnog korena u slučaju da koren u saksiji istruli. Ovaj koren će preuzeti ulogu, znači, korena koji će hraniti biljku. U prirodi orhideja ovako, uz pomoć ovog korena se, znači, drži za koru drveta i normalno preko njega se hrani kao i ono korena koji ima dole. Tokom svog rasta iz orhideje često izlazi koren iz ovog dela, znači često će se tu pojaviti koren, tako ja sad ne znam da li imam ovdje neku orhideju da vam pokažem. Sve su me, evo na primjer ovdje možete da vidite. Znači vidite kako se iz ovog dela ovdje počeo da raste taj vazdušni koren. Što se tiče vazdušnog korena, znači ja vam slobodno savjetujem da uradite, ako vam je ružno da ovako izgleda, slobodno možete da jednostavno vazdušni koren izrežete. Znači jednostavno uzmite makaze i odsecite vazdušni koren, znači slobodno ga odsecite, neće biti nikakvog problema. Ono što su zablude što se tiče vazdušnog korena, znači mnogi od vas su sigurno vidjeli na kanalu da neko ovo vazdušno korenje stavi pa onda razmnoži pa iz ove izađe biljka. Znači iz vazdušnog korena ne može da se razmnoži orhideja, to je jednostavno nemoguće. Kako se razmnožava orhideja imate na mom kanalu, jednostavno, prosto, veoma lagano. Možete pogledati, to mislim da se video zove organski inkubator ili razmnožavanje orhideja, ali onaj organski inkubator koji ima video je vrlo učinkovit u smislu procenta uspešnosti biljaka. A kako? Pa jednostavno uz pomoć ove procvetale grane
mi ćemo kad ovo procveta, ova cvet počne da otpada, od ove grane napraviti druge male orhideje. Kako to da uradite, rekao sam ima na kanalu. Znači, što se tiče važutog korena, slobodno ga odrežite, možete i da ga ostavite. Ako ima još jedna mogućnost šta ja obično radim sa vazdušnim korenom, a to je sljedeće. Znači, evo sad ću vam pokazati ovdje mogu kod ove. Znači, kod vazdušnog korena nekad uzmem jednostavno, evo da vidite, samo znači uzmite i savite ga unutra, znači unutra pritisnite na dole, znači vidjeli ste kako je bio, išao je na gore ovako vazdušni koren, jednostavno ga ubacite unutra, u saksiju stavite preko ovo, kako se zove, supstrat i ostavite, koren će krenuti da ide u samu saksiju unutra. Znači na ovaj način možete da ne odrežete, nego jednostavno da ovaj. A evo možemo kod ove biljke isto da vidimo, znači ovdje je krenuo vazdušni koren, evo ja ću ga odrezati, to ništa ne smeta biljci, jednostavno samo će joj pomoći da ne troši bez veze suvišnu energiju na rast tog korena. Hvala vam što pratite kanal. Ako imate neko pitanje po pitanju, ovo je vrlo kratko bilo po pitanju korena uopšte i zdravlja orhideje, slobodno pišite, pomoći ću. Znači, ovo što se tiče važutog korena, možete uvek, rekao sam, slobodno odrežite makazama. Evo, to je to, rešen problem važutog korena. Ako imate neko pitanje, slobodno recite, uživajte u ovom cveću jer ono nam život daje, kako ja volim da kažem, ovo je rajsko cveće, jer jednostavno daje ono što mi njemu dajemo, a to je ljubav, a ljubav je lepota ovog cveta i njegove boje. Sve najbolje, prijatno!